Bilo star, ja sam. Vidimo se kasnije, Gorane, posle Korine. Vidi kukar, ovdje pravo kukar ide, isto šparac. Zadnji kukančić je dobar. Gledaj, gledaj, vrati pažnju za ovu borbu, oh, kako se sada udara, pogledaj, može li malo pauza, dajte malo pauza, gospodo. Stane Kukan. Da li ima poštara? Jedan poštar je kod mene sa Mahudin. Ima li Džine Osmana poštara? Odavde njegova lonca vuče. Pozdravi Osman, svi koji postaju. Evo Kukana u napadu i dobiva borbu. Gorane, Gorane, dobio si. Pike, idemo na pauzu. Tako kaže Igor. Sada je tačno. Dva i dvadeset, vidimo se tačno u 3:20.